Veliki pozdrav Saša i za doktor Miroljuba. Jedne večeri sam sanjao kako u manastiru Svetog Vasilija Ostroškog nikako se klanjam pred njegovim moštima, palim sveće i tako dalje. Inače sam vernik, molim se Gospodu više puta dnevno, idem u crku, korigao sam navike i trenutno izdržavam kaznu kućnog zatvora od 7 meseci. Moje pitanje za gospodina Miroljuba, šta treba da znači sama činjenica da mi se najveći i najjači svetac ukazao u snu i da li je greh ispričati svojim bližnjima, jer postoje razna verovanja kako se ne priča kada se odlazi u manastir Ostrog, u manastir pod Ostrog. Hvala na odgovoru, pridružit ću se radu produkcije, jer je misija poučna sa pametnim ljudima koji znače pozitivno na moralni karakter ljudi. Pa pričati o teološkim pitanjima sa ljudima je problematično, ljudi misle da nisi normalan i tako dalje. Gledaj da živiš ispravno, da s ljudima budeš normalan, moli se Bogu, živi ispravno, to je sve što mogu ti kažem. A sada ti nešto ljudima prepričavaš, šta si sanjao, šta ovo, onda će svakaki filozofi to da komentarišu. Kad si duhovno zdravo, onda ništa ne sanjaš. Znači, gledaj da nešto korisno radiš, da iskoristiš to vreme, što si u kućnom pritvoru, da nešto naučiš da radiš, tako da ne budeš više u kućnom pritvoru.